ljudi, ja sam Kolomix i danas igramo Minecraft. Danas igramo Minecraft. Ok, i gledajte verziju. 0.15.1. Sjeo sam se ažurirao sam Minecraft. I to. Ok, play. Dugo nismo snimali ovu igricu. Danas sam ja poigrao. Ne u taj chest. Što ovo? On mi je kucao. Ko bi rekao da će mi kucat on? O, krumpir. Hehehe. Mogu ga ispeći. Možda. Da. Šta je to? Šta sad stavim mogu? Ne vidim. Znači. Opješ. Spavat. U sredini. Tako. Ok, tada. Ne znam što bih radio u ovoj epizodi. Jedna zombija. Umro si. Kad si noob. Noob si for noob. Krumpir mi se sigurno isak. Stav jedan dan. Ne znam sigurno što bi ovo radio. To stavlja tu. Gledajte ovo koliko ja imam ovdje hrane. Imam nešto krumpira. Znači što hoćete? Uzet ćemo se za svaki slučaj. Oprostite. Ovo. To ćemo uzeti za svaki slučaj. Koliko ovo još traje? Dobro je da se 25, 24, 23, 22, 21. Ok. Idem ja minat, ali to će dugo trajati. I onda ću malo pauzirati i vidimo se u špilji. Ok, evo nas natrag. Pripremio sam se. Idemo kopati. Ovaj krem će me puknut. Dobro, ne znam. Oh my god. Ljudi, dijamant. Kopaj. Ima još. Kopaj. To ima još. Dijamant, kopaj majmune. Koliko dijamanata? 8 dijamanata. Imamo 8 dijamanata. Brzo.
Не можу вірувати. Не можу вірувати. Дай, мамо. Діаманти. Люди мої, діаманти. Люди. То відео. Видимося в следующем.